Breno, ovo je moj najbolji terapeut Čak. A ti čak i gledaj da ga što pre spremiš za more. Ajde. Ajde, bravo. Ćao. Ćao svima. Jesam ti rekao da oni ne mogu bez mene. Čak. Doktore! Doktore, on kaže da je dolazila lepa Brena i da ga je pitala kako se zove. On je rekao Čaki, ona ga poljubila i on... Šta tu ima dalje da se priča? Ljudi, je li ono Giveta terapeut Čaki? Ma jok, nije to on. Vidi ga! Pa šta ti je, šta misliš da je traktor naletio? Volite mi. Op, op! Hoće neko kokosov orah? Samo jedeš. Ma mali orahčić. Ja idem da se kupam. Idemo i mi. Idemo. A ti? Ja neću, neću kupuj orah, pojede se. Kako misliš da ga razbiš? Ma prosta stvar, gledaj. Kakav je ovo orah, ljudi? Šta ti je bolo, mali, vidi ga, stavi, stavi se. Stavi, gdje mali? Gdje mali? Mali, gdje pobjegu, pesa? Pesi! Šta je, nećete panju, ha? Tipovske, gospodske. Hoš jabuku. Hoš limun. Hoš klinac. Evo ga, krastavčić. Prižak. E, idemo sad velike. Idemo sad velike. Ha? Stani, jebao se, patak! Prehlađena. Šta je, prijatelju, stislo se nešto? Šta je bilo? Daj mi dozu. Doza, evo. Šta je? Ma nije ništa. Recesiv. 10 milijuna. Ajde, aj, dobro je, dobro je, dobro je, dobro. Ne trebaš plaćat. Ajde, imam ja para. Ajde, šta je sad? Ne treba plaćat ništa. Znači, a tebi posao kod našeg kuhara u kuhnjima, posao ima da radiš sve, da sjećeš me, sve ima da radiš. Šta je? Brate. Dobro je, dobro je, dobro je. Brate. Dobro je, dobro je, dobro je sad. Ajde. Ajde, nemoj biti tužan, ajde. O, pa imao sam i ja curu, dvije cure. Znam ja šta je ljubav. Ajde, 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 nemoj biti tužan. Pričat ću ja sa Brenom, ja sam dobar sa Brenom. Ne, pominji mi Brenu, ne diraj. Dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Ne diraj, sjedi sad, šta je? Šta si mi ventar uništio sad, dobro je. Nemoj biti tužan sad. Reci cifru! Ajde, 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 ajde. Sad ćemo jednu pjesmu nas dvojica odpjevat. Kad ćemo? Ćemo pjevat nas dvojica. Evo,
Viš šta sam mi uradio s inventara. Hajde. Drevo, šta ćeš ti ovde? Ajde, molim te, izađi na smrt si me, Pepošino. Došao sam samo da ti kažem. Ajde, molim te, izađi. Hoću samo da... Molim te, izađi. Ajde, izađi. Molim te, izađi na smrt. Ajde, molim. Ajde, kad te molim. Dobro, hoćemo se vidjeti. Vidimo se sutra, ajde, izađi, molim te. Dobro, važi, ukoliko? Ujutru, ajde. U sedmicu. Može, ajde, bravo. Važi, u sedmicu. Može, bravo. Čao, bre. Breno. Breno, Breno. Volim. Dobra ti je ova riba, Žiko. Samo što je trebalo ceo dan da se odledi. Samo se ti zezaj sa mnom. A ja ću noćas da se napecam ribe sa čakijem. Osjećam to.